Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Koja je najsigurnija svetska valuta? Kupite investiciono zlato na sajtu goldenspace.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je gospodin Dragan Jovanović, zabranjeni novinar, čovek koji izgleda nije nikome dobar. Dragane, dobrodošao, nama si dobar i uvek dobrodošao. Hvala vam što ste me zvali i što ću moći da ispričam šta se sa mnom desilo. Da, Dragane, ti si čovek koji je svašta prošao, dakle ti poznaješ sve ljude u ovoj zemlji koji nešto znače, oni tebe poznaju, neki od njih čak nisu mogli ni da sede s tobom na istom mestu, ali su ti dozvolili da kažeš šta imaš. Interesantno je da i od prijatelja i od neprijatelja imaš poštovanje. E sad, bavit ćemo se raznim temama, ali ja bi na početku, znači pre nego što pređemo na domaću politiku, stranu politiku i sve ono, ipak da čujemo, znači šta se desilo. Čovek koji je godinama pisao članke za NIN je sada u ovom novom NIN-u, u stvari ovo je NIN koji je promenio kompletnu ekipu koja tamo radi i glavnog i odgovornog urednika, dok ovi stari NIN-ovci su sklonjeni, to jest oni su sami napustili, da budem precizniji, oni su sami napustili to i sad oni nešto drugo rade. E pa vidi ovako, u NIN-u sam preko 40 godina. Moja kolumna, slobodno mogu da kažem, je najstarija, ne u Srbiji, ne u Jugoslaviji, nego koliko ja znam u Evropi, da ne širimo dalje. Znači, ja kolumnu pišem skoro 40 godina. Po svim sondažama koje NIN pravi mesečno, tromesečno, šestomesečno, godišnje, ja sam najčitaniji autor. Kada sam se svojevremeno poigrao sa Merkelovom, kad je izgubila izbore lokalne gore u Pomerani, ja sam napisao, ako izgubi savezne izbore, ja je zovem kod mene na Suvu planinu da čuvamo ovce. To je, uznemirili su se ne samo Švajcarci, nego i Nemci, koji imaju svoj deo u Ringijeru, i tražili su da se ja sklonim. I tada je ova Jelena Drakolić, gazdarica sada, čija je majka bila zaljubljena u mene u gimnaziji, 9. Beogradskoj, što mi sam od nje doznao, kažem, Jelena, ništa mi novo niste rekli, sve su bile zaljubljene u mene. Jelena je za divno čudo stala u moju odbranu i rekla je, znate šta, po našim sondažama, on je ubedljivo najčitaniji autor NIN-a. Ako mi možemo da ga izbacimo, ali onda tiraž NIN-a počinje da pada polako, da ne kažem drastično. Znači, to je Jelena Drakolić, koja nema veze s novinarstvom, na neki način shvatila i odbranila me. A čuveni ovi urednici, Ćulibrk i Timofejev, smatraju da meni nema mesta u NIN-u. A da se skupe svi zajedno, i ovi što su napustili NIN, i ovi što su ostali, svi zajedno nemaju staža u NIN-u kao ja. Tako da je meni počinje da bude žao NIN-a, jer mislim da će NIN propasti. Ne samo zbog toga što sam ja izbačen, nego što Timofejev, čovek koji ja znam, on je televizijski novinar,
da se ovaj, ne uvrediš, ali to nema, to je sasvim drugi zanat od ovog pisačkog novinarstva. Tako da, ovaj, ja sam pogledao ova dva, tri broja koja su izašla, ona su, najblaže rečeno, mlitava. Ako je Ćulibrk preterivao u kritici ovaj, Vučića i režima, ovo je nešto tako bledunjavo nikakvo i ja ne znam ko će ovaj, to čitati. Elem, da završim sa Kuknjevom, ja sam otvorio blog moj i evo sad ću reći adresu, to je www.postekologija.rs. Postekologija. Post, jedna reč, postekologija.rs. Već sam objavio dve kolumne na blogu i jedno malo uvodno, jedan uvodni tekstić gde objašnjavam otkud ja na blogu, gde sam praktično ispričao ovo što ovo sam sada ispričao. I tako da ja mislim da ću nadživeti NIN na mom blogu. I ovaj Ćulibrkov, i ovaj Timofejeva, jer ovaj, oni ipak nisu, ja sam promenio 24 urednika, ovo je najslabija ovaj, postavka koja je mogla da bude. Da posetim samo svoje vremeno, sad je greh na moju dušu, ne mogu da se setim kako se zove glavni urednik, koji je izbacio iz redakcije Zuku Džumhura i ovoga Momu Kapora, jer su oni neozbiljni su za njih. Nisu prošle dve nedelje, on ih je jurio po Bermudskom trouglu, Lipa Grmeš-Šumatovac, da se vrate. Ja ovoj dvojici preporučujem da me ne jure, jer se neću vratiti. Niko Timofejeva, niko Ćulibrk. I ajde da više o tome ove, ne pričamo. Dobro, ja pozivam gledalce da posete tvoj blog, dakle postekologija.rs i da tamo mogu, ili mogu i neke donacije da uplate. Da ti, mogu. Da, pozivamo mogu. Sve ljude da pomognu Draganu, svi koji cene njegov rad više decenijski u ovoj situaciji koji se on nalazi, da da mu izađete u susret i pomognete, jer čovek je trenutno, dakle, bez posla, bez prihoda i, eto, još jednom kažem, dakle, mi kao produkcija u potpunosti podržavamo Dragana da, da nastavi da radi ono što najbolje zna, a da nije fudbal i tenis, ili tako? Da. Da. Danas iz Kanade su me zvali da pitaju šta je, što me nema u Ninu. I onda sam im objasnio ovo što sam sad u vašoj emisiji objasnio. Evo ovako, sad se postavlja dosta pitanja, dakle, ajde ovako, prvo iz ove unutrašnje perspektive naše, šta se ovde dešava na ovom političkom dunjaluku, vidimo da će biti ponovo izbori za grad Beograd, da, da opozicija ova prozapadna traži da se ponove svi izbori, pravljen je cirkus od konstituisanja sednice i gradske u Beogradu i republičke. Bilo je štrajkova glađu, bilo je razbijanja izloga svega tamo, razbijanja istakala na gradskoj skupštini, odnosno tamo gde sedište Republičke izborne komisije i svega ostalog. Kako ti se ovo čini? U međuvremenu imamo i pokret Mi glas iz naroda da je došao do raskola. Kako ti gledaš na sve to? E pa, ja sam tu potpuno zbunjen, da ne kažem sluđen. Pratio sam zadnjih 2-3 dana šta se to desilo u, kod Nestorovića u njegovom pokretu i ne znam da li sam ukapirao. Kad slušaš jedne, čini ti se da su oni u pravu. Slušaš ove druge, isto. Smatram da je velika, velika šteta što se to desilo, jer bojim se da su razočarali svoje birače, glasače,
I ne znam, Boga mi, kako će proći u tim ponovljenim izborima. Ja im od srca želim da se nekako pomire i da se opet udruže, jer samo to može kod birača da ih zadrži, da i dalje glasaju za njih. Ima svakakih priča. Te Nestorović je Vučićev čovek. Te ovi su Šolakovi. Te, naravno, ja sam navikao na takve glasine. Znam, kad sam ja, ovo me sve podseća kad sam ja osnivao Zelenu stranku 1991. kad su bili prvi višestranački izbori, i imao sam iza sebe vetar u leđa. Prvo je bio taj Černobil, pa sam ja posle donao zakon o zabrani izgradnje atomskih centrala u SFRJ, koji važi do dana današnjeg. I bio sam moćan. Kažu da sam čak imao i harizmu za lidera, čime ću se diskretno složiti. Mene su, verovao ili ne, jurili i Mira Marković i Zoran Đinđić istovremeno. I ja sam odbio i nju i njega, što mi nije oprošteno u stranci. Jer Mira Marković je meni u razgovoru u četiri oka rekla: prijavite se u Štrpcima i u Lipljanima i da sa 200-300 glasova dobijete dva poslanička mesta u Saveznoj skupštini. Ja sam to pošteno rekao na izvršnom odboru Zelene stranke, šta mi je Mira ponudila. I oni kažu: i? Pa kažem: šta i? Naravno da sam odbio. Pa kako si mogao da odbiješ dva poslanička mesta, lako je tebi, ti radiš u NIN-u. I ja sam tu shvatio da ti koji su bili za to, da su oni u stranci zbog najličnijeg interesa. Sa Zoranom Đinđićem sam isto, Zoran Đinđić mi je došao u kuću. Mislim, ja ga ne znam s Novog Beograda, mada išao u moju gimnaziju, ali je 5 godina mlađi od mene, tako da ga ne znam. Išao na moj fakultet, isto ga ne znam ni sa fakulteta. Nas je Miću spojio kada je bila osnivačka skupština Demokratske stranke. On je došao, kaže: moramo, care, moramo ti i ja u koaliciju. Kažem: Điki, ti i ja ne možemo da se složimo ni oko čega. Kako ne možemo? Ajde, reci. A tada je Petra Kelly, koja je u nemačkom parlamentu dobila 20 poslaničkih mesta zelenih, propagirala da se vratimo na plug i konjsku zapregu. Zašto? To ovako izgleda šašavo. Ali ovi moderni traktori, čiji su točkovi po skoro metaru u širini, oni betoniraju njive. U Nemačkoj se to zove betoniranje njiva. I zato su se zeleni zalagali za plug. Đinđić mi nije verovao da je to stvarno pričao. Kažem: uzmi program Zelene stranke Nemačke i vidjet ćeš. Onda on tad se ložio na ovu duvansku industriju u Nišu, Filip Moris. Ja kažem: ja bi to zatvorio pod hitno. Ne znam šta je bilo treći, četvrto. Kažem: jel vidiš da ne možemo? Bolje da ostanemo ovako. Tako da me ovo što se sada dešavalo u Mi, da me to posetilo na ta moja stara iskustva. Ja sam posle toga, pošto sam video da su mi ubacili u stranku i Julovce, i Debejce, i svakakva čuda, ja sam 2. godine uzeo spisak svih članova i zatvorio stranku. Kažem: e sad vi, gospodo, pravite sebi Zelenu stranku, pa idite sa Mirom, sa Đinđićim, s kim idete. Treća stvar koja mi je zamerena,
I tu su ljudi možda bili u pravu. Ja sam bio protiv toga da imamo čuvare biračkih kutija. Jer ja nisam mogao da, mada sam kao pametan dečko završio filozofiju, šta ja znam, ali nisam mogao da shvatim da će da se kradu glasovi. I onda sam ih uhvatio, ovi su me nagovorili, i uhvatio sam ih na jednom biračkom mestu, tamo gde je bio plavi jahač nekad, kod studentskog parka. U toj zgradi ja očekujem 10 sigurnih glasova, kad nema ni jedno. I uhvatim ih da su SPS, SPO, demokrati, radikali, i ko je bio peti? SNO. I SNO lepo podelili tih, ko braća, da ne kažem šta, na ravne časti. Ja sam rekao, gospodo oficiri, sa vama više ne idem da kradem ni lubenice. I tako sam završio moju političku karijeru i toga se sećam ovih dana kad se ovo dešava i sa Nestorovićem i kad se dešava uopšte cela ova gungula oko izbora. Ne znam šta će se desiti kad se izbori ponove. Vidjet ćemo. Mislim, stvarno nisam pametan šta da kažem. Dobro, da li su Nestorovići ubacili neke agente, neke, ajde da kažemo, podrivačke tipove i ostalo? Jao, sad me vučeš me za jezik. Jovan Janjić. Ja kad sam ga video da sedi u tom društvu, ja sam se zabezeknuo. Jer Jovan Janjić je bio kod mene u Ninu. I onda je morao da ga napusti. On je bio ucenjen, neću da prevalim preko usta čime, i on je ko zna koje poslove uradio da bi ostao na slobodi, da ne završi u Hagu. Ajde, eto, rekao sam. I kad sam njega video u ovom društvu, meni je tu počelo nešto da smrduska. Ovo su sve ljudi, možemo o njima, ja gledam aktuelnosti obavezno, to su sve ljudi koji se pojavljaju u aktuelnostima. Nije važno da li se ja s njima slažem ili ne slažem, ali oni brane ono što govore, brane pametno, intelektualci su, ono što bi se reklo, sa akademskim karijerama. I sad tu ovaj. Neću reći, možda mi je tu sumnjivi onaj što je kao diplomirao u Kijevu. Stanojević. Stanojević. Možda i neko treći. U svakom slučaju, to znam isto iz ličnog iskustva, meni je sekretar Zelene stranke, znači čovek u koga sam ja imao neograničeno poverenje i sve poslove oko financija sam prepustio njemu. Kasnije će se pokazati da je on čovek Jula. I dobro da me nije strpao i u zatvor šta je sve radio sa parama. Tako da, to je oprobana tehnologija, da kad je nešto novo, Zelena stranka je bila nešto novo, kao što je i ovo nešto novo, Nestorovićevo, to se odmah buši, sa svih strana minira i možda ćemo ovako, kao što ja sad pričam o Zelenoj stranci, da pričamo za 20-30 godina šta je bilo u pozadini ove gužve oko Nestorovića. Znači, pomenuo si jednog od ljudi iz tog pokreta. E sad, ova, ajde kažemo,
Da li postoji odgovornost za delegiranje ljudi? Znači, da li sad, ako smo ti ja neka ekipa i sad evo i Bojan naš kamerman, i ako sad mi delegiramo čoveka koji, na primjer, da idemo po principu, ja ne dovodim u pitanje tvog, koga si ti doveo, ti ne dovodiš pitanje mog i ostalo. I ako, na primjer, ja dovedem neko ko je očigledno, da kažem, prevarant ili izdajnik ili šta već, i ko napravi to što, u šta svi sumnjamo, što kažu, ne vidimo slona u prostoriji, da ja moram da snosim neku vrstu odgovornosti. Ili prosto dovoljno samo da se pravim blesav da to nije ništa. Pa znaš šta, možeš da se praviš blesav, ali to ne vodi ničemu. Ako odnosi nisu čisti i ako se nema poverenja jedne u druge, tu već počne da puca sve po šavovima i to brzo ode u prah i pepeo. Tako da, ponavljam, žao mi je što se to desilo, jer sam stvarno mislio da su oni nešto novo, nešto treće, kao što je moja zelena stranka bila nešto novo, nešto peto, šesto, ali to ko Srba izvera teško prolazi. Odnosno, ovi koji drže vlast i ovi koji na vlast pucaju, odmah to buše. Ali može da su to neke službe, da imaju ucenjenog čoveka koga tako ubace, onda ga aktiviraju u nekom trenutku. Pa rekao sam malo pre, rekao sam. Jer ovom čoveku kome sam ime pomenuo, sigurno nije bilo tu mesto među njih, sedmoricom, kako ih Marić posprno zove, vitezova ili heroja Vuka, Miloša Obilića i šta ja znam koga. Neko je tu ubačen i napravio je darmar. I to možda ne samo jedan, možda dvojica, trojica, što je sasvim dovoljno. Da, pogotovo ako su ti ljudi koji su dobili mogućnost da odlučuju o nekim strateškim stvarima, ako su oni, da kažemo, nečije u nečijim rukama, onda je moguće uništiti tako nešto. E sad, me interesuje isto tvoj stav vezan za ovu, ajde kažemo, organizaciju ili pokret, ne znam kako se zove, Proglas, koji na neki način održavaju politiku ove koalicije Srbija protiv nasilja. Tu su ljudi isto koje ti poznaješ. Ajde, ovo su političari i o njima ćemo, ali prvo o ovoj grupi ljudi koji ipak imaju neki ugled u narodu. Jeste, imaju ugled i za sad se nekako, opet, ma šta o njima mislili, oni se drže i to funkcioniše. Oni idu po Srbiji, pričaju to što pričaju, opet slagali se mi s tim ili ne, ali to je sve u granicama političke korektnosti. I koliko ja vidim unutar, kao da nemaju krtica, kao da tu ili krtice čekaju svoju priliku kad treba da zadaju udarac. Za sad se taj pokret nekako drži. Malta ne znam sve te ljude, naravno sa nekima se slažem, s nekima se uopšte ne slažem, ali taj pokret je za sada nešto što se drži i što ide, dokle će da stignu, vidjet ćemo. Pokreti ne mogu, to i ovi sa Fakulteta političkih nauka bi bolje od mene objasnili, da je Ratko Božović živ, on bi tu ispričao se. Pokreti su veoma krhke institucije. I ako ne pređu u stranku, uvek im preti opasnost da im se nešto desi.
E sad, kad pokret pređe u stranku... Onda ulazi u blato. Onda ulazi, što kažeš, u blato. I sad, da li da ostaneš pokret i da tako na staklenim nožicama... Da, tu nema hijerarhije, zato se to lako da urušiti. Da. I to je po nekom sistemu pristupačno svima. Stranke umeju da budu i zatvoreni konglomerati. Naravno. Naravno. A pokret, tu kažeš, evo ja sam isto na vašoj liniji, ajde dođi odmah. Da, da. I pokret tako na staklenim nožicama ide po Srbiji, e sad po Srbiji ići na staklenim nogama, ovo je veoma opasno. Da, a ova stranka, ne stranka, nego ovaj konglomerat stranaka, tu ima, ja mislim, 20 stranaka Srbije protiv nasilja, oni se naslanjaju u stvari na ovo što oni govore, čak su i neki komentarisali da se zapravo oni kriju iza Proglasa, da, da na primjer, ne znam, kriju Đilasa iza Bjelogrlića, da, za da. Cece Bojković i tih ljudi koji su zaista ostvareni i koje većina ljudi zaista ima pozitivan stav, da, kao vrhunskih umetnika i majstora svog zanata, da, da se iza njih kriju, ne znam, Marinika koja je imala one inicijative o Srebrenici, pa onda Đilas koji je bio malo dobar sa Vučićem, malo je bio u sukobu, pa malo više bio u sukobu, pa onda opet malo manje, pa sad ponovo malo više, kao da smo mi taoci tog nekog sukoba. Znači, da li se oni kriju, svi ti lideri, to je kao neki DOS, da se kriju, da, iza u stvari Proglasa? Pa kriju se, i tu se meni, da budem blag, najmanje sviđa taj Đilas. On je po meni veliko zlo srpske politike. Na Mariniku sam slab, sad ću biti malo bezobrazan. Marinika je meni veoma seksipilna žena, a ja volim žene, tako da ja nikad žensko nisam udario, tamam poslao, osekao bi sebi ruku. Tako da, ali Marinika je potpuno uz Đilasa i uz sve moje simpatije prema njoj, mislim muške, ne mogu da stanem iza onoga što ona govori. I ne samo ona, nego i Đilas, i cela ta ekipa, i oko Kosova, i oko Rusije, da se razumemo, nisam zaljubljen u Ruse, pričat ćemo i o njima, ali to što taj Vučić, o kome opet možemo da pričamo svašta, ipak je veliki igrač, možemo i to o njemu malo više da govorimo, i mislim da to što mi nećemo da uvedemo sankcije Rusiji, Rusiji, čak i da im mi uvedemo sankcije, oni šta od toga imaju? Velika stvar, Srbija uvela sankcije. Ali za Srbiju je važno da ona ima svoju autentičnu politiku spoljnu i da to jeste da skupo košta. Ali tamo će da nam se piše, Rusi sve beleže, jel tako? Da. Doduše i ovi drugi beleže. Da. Svi beleže. Kad već spominjemo to, koliko sam obavešten iz novina, medija, Vučić ide u posetu dubokoj državi. To nije mala stvar. Ne znam da je još neko stigao u atomskom skloništu ispod Vašingtonske bele kuće, gde su oni. Oni su, inače, njihovo ime je Kainovi sinovi. Samo ime govori ko su. Uglavnom su Jevreji i drže skoro, odnosno kontrolišu ceo svetski kapital.
I sad su oni primili jednog Vučića iz neke tamo Srbije da sa njim nešto oni razgovaraju. To mu se mora, ako on ode, a već je nagovestio da ide, i ako ga oni prime, to je samo po sebi i za njega lično i za nas veliki događaj. Šta će iza toga biti? Da li će on dati Kosovo ako ga ovi stisnu? I da li će onda on ostati u tom atomskom skloništu, a onda da ovde opet u Srbiji počne treći svetski rat, kao što je počeo i prvi, to ćemo videti. Vidjet ćemo da li će Vučić uspeti da sačuva samo svoju guzu ili da sačuva i Srbiju i da Srbi uđu u onu zlatnu milijardu koja će ostati posle Trećeg svetskog rata ili će Srbija biti zbrisana sa zemlje. Tako da je to će se ubrzo znati i vidjet ćemo šta će od svega toga biti. Ali sama, mislim, on se jel da razmeće koga je sve primio, ali kad on izađe sa onim spiskom, koliko je puta bio kod Kineza, kod Xi Jinpinga, koliko puta kod Putina, da ne ređem ove evropske. Kako on to postiže? I oni dolazili ovde. I oni dolaze ovde. E sad, reći ću još nešto, što će ovako zazvučati možda malo blesavo. Mislim da je njegova majka je Jevrejka, Angelina. Jer ako je ona sestra majci Siniše Malog, a Mali je Klein, pa su oni, to su Jevreji koji su od Klein prešli u Mali, onda je, iako u predsjedništvu Srbije sedi oko 50-ak Mosadovaca, iako jedna uticajna jevrejska kompanija radi za njega marketing, onda sve postaje malo jasnije. E sada, koliko će to nas da košta, koliko će, to ćemo isto da vidimo. Da li to Vučić samo radi za sebe i naravno za svoju porodicu i svoje bliže saradnike ili misli i na Srbiju. To će se uskoro i to znati, možda već do proleća. Dobro, a da li misliš da mi možemo sada da vratimo to što je nama oteto? Naprimer Kosovo, da li možemo nešto da uradimo sada? Izgubili smo skoro sve. Postavlja se pitanje šta, malte ne, može da bude kviz pitanje šta to Srbija još ima na Kosovu, sem crkava, naroda, naravno, obrazovanja i zdravstva. I to, da kažem, u ograničenom smislu. Ja evo mogu da savjetujem Vučiću, koji će, verovatno, on mene isto pomno prati, ne znam da li je i on učestvovao, da li je dao nalog Timofeju da me sklone, ali evo, reći ću mu krajnje, daću mu krajnje dobronameran savjet. Ja bih, ako on ide tamo u to atomsko sklonište ispod Bele kuće, da njima kaže, dajte nam Kosovo, neka ostanu sve američke baze na Kosovu, ali vratite nama Kosovo, iako može da ne ulazimo u NATO, a da američke baze ostanu na Kosovu. Ja mislim da bi on tako trebalo da krene u te pregovore, e sad koliko će u tome uspeti, to će se videti.
ali ja da sam na njegovom mestu, ja bi Kajinovim sinovima to ponudio. Da ostanu američke baze na Kosovu, ali da se nama Kosovo vrati i da nas ne diraju zbog Rusa. Jer, pa i oni znaju da je to samo neki naš prkos koji skupo košta, a pritom, da malo otvorim temu sa Rusima, Rusi nam nikad nisu pomogli kad nam je trebalo. Pa pomogli su nam 2015. jel tako, u Savetu bezbednosti, kad su stavili veto na britansku deklaraciju, predlog britanske deklaracije o genocidu. Dobro, dobro. Ali to je samo, kako da kažem, pomoć iz kabineta u kabinetu. Ali da su nam ovako pomogli, da su, kad su došli na aerodrom, Ko je njima rekao da napuste Kosovo i Metohiju? E, tu su isto priče koji mi je rekao. Po nekima... Tada je bio Putin, a tada je, jel Đinđić tada bio premijer ili je već bila ona vlada Zorana Živkovića, već sam zaboravio. Da. E, sad to je isto ostalo nejasno ko ih je oterao, ali po meni, izgleda su i Rusi jedva dočekali da se sklone odatle, jer im to mnogo nešto nije trebalo. E sada, kad sam otvorio Ruse, tu temu, reći ću nešto, iako me ne pitaš, o Navalnom. Da, to sam čekao da te pitam. Prvo sam teo da vidimo da raščistimo to oko našeg odnosa sa Rusijom. Dakle, kako nam to jesu pomogli, kako nisu? Pa uglavnom nam nisu pomogli. Kad kažem to, mislim od Berlinskog kongresa, ne od juče, od prekjuče. Oni su išli u savezi sa Turcima i sa Nemcima, ne vodeći računa o nama. E sad, ajde i ovo da kažem. Zašto Rusi nas, ne samo Rusi, ali i Rusi specijalno, Anatolij Kljosov, ruski akademik, da, je... U stvari američki, ajde, možemo da kažemo da je jedan i drugi, da je jedan i drugo, da. E, ali i u Americi je dobio po nosu. On je, jel da znaš šta ću reći, dokazao da je Srbija... kolevka arijevstva, da je srpski gen R1A1 najstariji, da je star 12.000 godina i da su iz Srbije krenule sve arijevske seobe na sve četiri strane sveta. Tako da su, a isto je rekao i to, da je Jafet, najstariji sin Noja, krenuo iz delte Dunava preko Karpata sa svojim plemenom i naselio Rusku Niziju. Tako da Rusi nisu ni naša majka, niti starija braća, oni samo mogu da budu naša deca. Mlađa braća. Mlađa braća ili deca. Ja sam to ponovio za Kljosovim, da bi onda Velja Abramović, koji više ni sam, valjda ne zna za koga sve radi, kod Marića rekao da su Rusi su Dragana Jovanovića bacili u kontejner. Ako su bacili Kljosova, što ne bi bacili i mene? A što bi tebe bacili Rusi u kontejner? Zato što sam stao na stranu Kljosova sa tom pričom da smo mi najstariji narod na svetu, da je vinčanska kultura naša i sad tu se otvara na tom Harvardu, gde je Kljosov jedno vreme predavao, Harvard drže Jevreji isto. Sprema se velika studija koja treba da dokaže da je Podunavlje, to je svinčanska kultura, da je jevrejska, a da smo mi tu dođoši. Hteli su u to da upletu Deretića, on očigledno nije
na to pristao i posle toga nije prošlo 5-6 meseci, on je, jel da, dobio šlog, moždani udar, umro je u Svetog Save ovde u Beogradu u bolnici. E, tu nama preti ta opasnost, mi sad treba da možda da progutamo i tu žabu da je vinčanska kultura jevrejska. Ja je neću sigurno progutati, makar se zadavio, ali to je jedna od opcija jevrijskih koja se ovde locira na Srbiju. Ja sam svojevremeno, možda pre 25 godina, u Ninu objavio jednu od najčuvanijih Mosadovih tajni, da u slučaju izraelsko-iranskog nuklearnog sukoba da se Izrael seli u Srbiju. Izložio sam svih 10 tačaka zašto je Srbija najizgodnija. Blizina Evrope, blizina toplog mora, plodna zemlja, a srpske političke elite su najkoruptivnije. To je takva panika nastala. Zvali su me iz američke, iz izraelske ambasade da dođem kod njih. Možete samo da dođete u Bermudski trougao. A ti misliš da misliš kao evo Kašogi kako je prošao? Da im idem na noge tamo, da mi sipaju neki stroncijum u kafu ili u sok, šta već pijem i da tako završim. E, kad sam već počeo da spominjem trovanja i čuda, oko Navaljnog. Sad služi šta ću ti reći. Ja mislim da je Navaljni živ. Da je samo sklonjen u nekoj udobnoj sibirskoj vili punog komfora dok prođu izbori. I posle može da ide u Nemačku, u Ameriku, gde, ali pod tuđim, jel da, imenom. Ovo izgleda šašalo. Ali, evo, odjednom i žena Navaljnog se učutala i mama se učutala. A navodno su dali telo. A sad pazi, telo se za čas se dvojnik nađe. Uglavnom tišinka, kao da se ništa nije desilo. A da to nije, ispričat ću jedan drugi naš slučaj, Draža Mihajlović nije streljan 1944. godine, već je Stalin tražio od Tita da mu ga lično dovede u Kremlj. Draže živeo do 1954. ili 6. Tamo i sahranjen je na groblju gde su sahranjeni Bulgakov, kako se zovu, svi ovi Gorki, svi ovi velikani, ali je Tito jedino molio da ne bude njegovo ime. Kao što su sada molili da i Navaljnog ime se ne stavi. Zbog Draže je bio prvi žestoki sukob Leke Rankovića i Tita. Jer četnici su Leki zaklali brata, a majku prebili ovamo u logoru, na Banjici. Ali Tito mu je rekao da su to više interesi i da mora da se ispoštuje Staljin. Pogotovo što je Tito kad je otišao kod Staljina sa Dražom, on je 2 meseca čekao da ga Staljin primi, a on je otišao da moli za vojnu pomoć, materijalnu pomoć i da jedno krilo dođe ovde na Sremski front i tako to. Leka Ranković je slao svoje ljude da ubiju Dražu. Naravno, nijedan se živ nije vratio.
I tu je bio njihov prvi sukob, a drugi sukob je oko atomske bombe. Ali ajde se da ne otvorim i tu temu. Da sam znao da me je Bjelogrlić pitao, kad je pisao scenario, taj film bi bio ne za jednog Oscara, nego za tri. Jer je Tito isto stornirao, onaj incident je izazvan namerno, nije slučajno. Pa u Vinči, kad su išli da, tamo. Da, dobro. To mi je pričao jedan od preživljivih, Branko Lalović, koji je bio kod mene poslao u stranci. Jer je Tito rekao da se to obustavi, a Leka nije hteo i onda je napravljen taj, izazvan taj akcident. I tu je bio taj drugi veliki sukob, jer Tito se uplašio ili je imao informaciju da je već provaljen i od Rusa i od Amerikanaca da se radi na tome i da to može da nas zakošta. I verovatno bi nas zakoštalo. Sama ideja da mi pravimo atomsku bombu je bila blesava. Ali eto, Titu se to u jednom trenutku učinilo interesantno. Kao što mu se učinio interesantan i kosmički program, koji je prodao, znaš što, Amerikancima, pa ovi ga nisu doveli do kraja, pa su tražili, a uzem 2 milijarde dolara, ovi su tražili nazad para i tako dalje, i tako dalje. Elem, ne samo da je Draža živ i da je živeo u Moskvi do i umro prirodnom smrću, pre Draže, znaš ko je isto ostao živ? Govorimo o tehnologiji. Dobro, a da li je Dražin sin John Lennon? Spremam se da napišem taj roman, ali sad trenutno radim, sad ću ti reći šta koji roman završava. Završavam roman u kome Gavrilo Princip nije uopšte i pucao na Ferdinanda, jer je on na suđenju rekao da je okrenuo glavu i pucao na slepo. Tako da je on ubio Sofiju, ženu Ferdinandovu. A u Ferdinanda je pucao Samuilo Faj, profesionalni solunski terorista po nalogu solunskih masona i francuskih, ali ni on nije ubio Ferdinanda, jer je ovaj imao pancir koji Aleksandar Karađorđević nije hteo da nosi u mason u Marseju, iako su ga upozoravali da će nešto da mu se desi. Jedan seljak je čak sanjao atentat i došao u kraljevu kancelariju i ovi su ga saslušali i kaže, dobro, ajde, hvala ti, čao. Da, Vinija, znaš koja je isto veza između Ferdinanda i kralja Aleksandra? I jedan i drugi su bili, znači, poslednje lokacije pre nego što su otišli tamo da. gde su doživeli svoju tragediju, jeste bilo da su bili u jednom zanimljivom mestu koje se nalazi kod Zrenjanina, u pitanju je Ečka, i tu je čuveni kaštel Ečka, i tu je bio jedan veliki deo tog imanja koje pripadalo, jeli, vladaru, odnosno državi, i gde je bilo lovište. I jedan i drugi su pre, na primer, evo, Ferdinand pre odlaska u Sarajevo je bio tu u lovu i onda je odatle otišao za Sarajevo i dočekao tu sudbinu. Kralj Aleksandar takođe je bio u lovu pre nego što je baš tu, pre nego što je otišao u Marsej. Da, a samo da ti kažem, znači, i Ferdinand je živao do 1950. neke godine. Naš istoričar Ristanović, koji je predavao na Sorboni, znači nije Lujka, je tvrdio ovo da je on živ ostao, iako postoje tri mumije Ferdinandove, jedna u Beču, jedna u Parizu i jedna u ovome Londonu, da bi se dokazao, jer se odmah sumnjalo da je, odmah se znalo da je živ. Tako da sad to radim, a posle krećem na John Lennona. Upravo čitam njegovu jednu debelu biografiju u kojoj ima svašta,
I šta sam našao? Verovatno, ovo je znaš i ti. Jedna pesma John Lennona, povratak... Back to USSR. E, vidiš kako znaš. Ali, kaže, idem kod... Idem kod oca u Sovjetski savez. Tako kaže tekst, da. E. A mama njegova, znaš, je poginula. Znaš da je poginula? Bila je kod sestre u gostima, onda kad se vraćala, prelazila neki bulevar i zgazio je policajac koji nije bio na dužnosti, koji čak nije imao ni vozačku dozvolu i... kao da je zgazio kuće mače. Eto. A ona je mučenica, pošto sa Dražom bila već u drugom, trećem mesecu, dala se nekom tom Bredu koji je očuh Lennonov i čak ima, opisuje se onako dosta banalno, on je nju povalio na podu u kuhinji. Ali pošto se ona porodila po njegovom računu, ona je bila tek u šestom mesecu, a žena naravno bila u devetom. I tako da je ono stavio. A John Lennon je tog Breda video kad je imao 6-7 godina i posle ovaj, kad je postao slavan, ovaj je dolazio da cvili za pomoć i, jer je bio i ostao bitan ga. Da, Breda. Ali taj... taj njegov otac, ovaj, Freddy ili Alfred, kako mu je pravo... Bred. Ne, Alfred Lennon je. Ali interesantno je što je on, ja sam čitao isto o njemu, da je u stvari i on je bez roditelja odrastao. Isto. Ma i on je, bre. On je bio u sirotištu, pa je, ne znam, u Liverpool. Putovao je svetom, bio je zabavljač, more plovac, jest, svašta nešto. Jest. Čovek bez nekog, da kažemo... jeli, standardnog posla, ali dosta toga ima nepoznato u vezi Lennona, ali sam teo i ovo da te pitam, pošto si pomenuo Navalnog, zašto bi to Rusija izvela kada to da. Jako šteti Putinu? A ne može, šta može Navalni da je na slobodi, da je najveća sloboda medija u Rusiji, Navalni ne može da ugrozi Putina. Nekako. Pazi, znaš šta, znaš u kom smislu može? Ja rekao sam, gledam aktuelnosti, mada počinju žestoko da me nerviraju koliko su se nakrivili na tu rusku stranu. Mislim, to je već, ne može da se gleda. Ali pošto sam celog života bio novinar, ja sam šta naučio od Juga Grizelja? Moraš da čučiš na sastancima zbog jedne rečenice koja će se pojaviti i ulovit ćeš je. E, zato gledam aktuelnosti. Počinju i oni polako, Putin ima problema zbog mobilizacije tamo. I sad pazi, koliko je verovati ovome Čanku, Čanak kaže da je poginulo 400.000 ruskih vojnika, što mislim da je preterano. Pa, verovatno je preterano i jedna i druga brojka. Mislim da i ruski izvor koliko je Ukrajinaca poginulo, da. I ukrajinski izvor koliko je Rusa jest. Poginulo, da su preterani. Jest. A da su umanjili svoje žrtve, jedni i drugi. Jest. I jedni i drugi priznaju da su izginuli 30.000, što je nemoguće. Izginulo je više i na jednoj i na drugoj strani. Prema tome, jeste da Putin, Navalni ne može ništa Putinu, ali može da mu pravi neke frke ko što je ovaj probao, kako se zvaš, Wagnerovac. Da, Prigožin. Da, i Priložin je po meni živ. Prigožin. Da, i on je živ. Ali, on je iznenadio Putina. E sad, Navalni da ga ne bi iznenadio u oči izbora, ko zna šta bi smislio ovi njegovi, jer je on iz tog sibirskog zatvora imao neku vezu, neko zatvorskih čuvara je, jel da, mu je to omogućavao, i ovaj je hteo potpuno da ga izoluje,
jer mu ne odgovara, zašto bi ga ubio? Ali mogao bi ovaj da mu zasmeta. Mogao bi da mu zasmeta preko žene, preko... Ali evo, i ona se učutala, jer su njoj rekli, devojko, muž ti je živ, samo čuti, dosta više. Tako da, evo, ko što sad doznajemo o Draži, o Lenonu, posle koliko godina, posle 70 godina, kako doznajemo o Ferdinandu posle 100 godina, tako ćemo doznati i za Navaljnog i za sve što nam se dešava, pa i za Nestorovićeve frke. Hteo bih i ovo da te pitam, dakle, da li misliš da će se ovaj rat završiti u Ukrajini ove godine? Neko kaže bit će do kraja godine, da bi to onda... uticalo na američke izbore. Ako pobede Rusi, da onda Biden nema nikakve šanse ni u kakvim okolnostima da pobedi. Pa ja mislim da će Rusi da slome Ukrajinu, ipak možda, čak nije to moja prognoza, ali nije nerealna, do kraja leta da će to da se završi. I da onda Zelenski, možda će i Zelenski kao Navaljni da nestane, verovatno, i onda će doći neko ko će pristati na Putinove uslove primirja. A kao što vidimo, Trump se ovamo baš zalaufao, Trump, tako da... Biden, ja već mislim da je osvirao svoje i da će Trump sigurno da sa Rusima ponovo da se spoji i da će to sve da bude gotovo do kraja godine. Dobro, a to će da uradi Putin kada šta uradi na terenu? Kada uđe u Kijev ili će da natera Zelenskog sada iz Avdejevke da kapitulira? E pa, pošto je Medvedev pominjao da će u drugoj fazi oni da idu na Kijev. Da, ali pazi, znaš šta sam primetio? Sve što Medvedev kaže, to kasnije bude. Sa zadrškom od mesec, dva, tri. Tako da, ako je to Medvedev rekao, onda oni ulaze u Kijev. I onda je stvarno kraj. Mislim, ajde da je ja sad kao nešto ponavljam za onoliko ljudi. Grota koliko je ljudi izginulo i na jednoj i na drugoj strani. Ali eto, opet Zelenski, znači jedan jevrejin koji je samo potrčko i slušao šta mu se sa strane... Ja mislim da je Kajinovi sinovi stoje iza Zelenskog. Ali da i oni vide da tu nema leba i da će ga skloniti. Dobro, a Zalužni, što je smenjen kao komandant ukrajinskih vojnih snaga i doveden je Sirski, koji je u prvoj izjavi rekao da neprijatelj napreduje na svim na celoj, odnosno po celoj dužini fronta, ljudi su očekivali kada on dođe da će onda kaže, evo ljudi, sad ćemo da krenemo, da ih oteramo sa Krima, a evo čovek kaže, idem u defanzivu jer neprijatelj napreduje. Je li to priprema za poraz? Ja, jeste. Mislim da je priprema za poraz. Da je priprema za poraz i da nije slučajno što je Sirski Rus. A Zalužni je bio ono što se kaže pošten general koji je hteo najbolje da radi svoj posao, ali mu nije dao Zelenski. Dobro, ali ga šalje u London kao ambasadora i dobio je orden. Znaš ko se šalje u ambasadora? Ispušene lule. Da li misliš da će
kako će u stvari da opravdaju u Americi pre svega taj eventualni poraz Ukrajine? Šta će da kažu, krive Zelenski, ili će da kažu pobedili smo, ne znam, Putin nije uzeo Lvov, nije došao do Poljske, ili isprečili smo Putina da napadne zemlje NATO-a? Oni mogu i dotle da idu da. Tim opravdanjima. Pa dotle će ići, ne znam kako će da opravdaju poraz Ukrajine, svalit će sve na Zelenskog, naravno, i onda će reći, ja smo zaustavili Putina da ide na Poljsku, na šta ja znam, na zemlje NATO saveza, pakta. Dobro, a da li misliš da će, pored svega toga, u Evropi da utihnu ovi protesti, jer ljudi se bune, kažu tamo u Francuskoj, u Nemačkoj, u Holandiji, gde se protestuju i kažu dajete milijarde Ukrajini, a nama ukidate subvencije, dižete cene i sve ostalo. Jedna od moj, to mi je valjda poslednja kolumna koju sam napisao za NIN je komunizam John Lennona. Radnička klasa još spava u Evropi, ali su se seljaci digli. Jer radnička klasa je ipak korumpirana. Ipak imaju neke plate koje i drže u životu, ali seljaci su ugroženiji i evo svuda traktori. Po celoj Evropi traktori na ulicama, na drumovima. Tako da može u 21. veku da nam se deši seljačka revolucija. Matija Gubac. Da seljaci, oni imaju tu snagu i energiju i volju da nešto promene, a onda će valjda i radnička klasa polako da se probudi. To ćemo vidjeti. Da, dobro, hoće li opstati ovi lideri, ovi davoski đaci, Švabovi đaci, Macron, pa mislim da neće. Annalena Baerbock i ostali. Mislim da će oni malte ne sa Zelenskim da ode. Jer ovo je stvarno, kad se setiš ko je sve bio lider u Evropi, da ne pominjemo od Charlesa de Gaulle-a, Cimera, Draža Mihajlovića, pa nadalje, ovi su bre šljam. Bukvalno. Tu nemaš ni jednog ozbiljnog državnika, nemaš. To su sve ljudi bez znanja, bez karijere, bilo kakve, koji su tu, kako kažeš, kao pijuni postavljeni, kao što je postavljen i Zelenski. I Evropa će morati... Znaš šta može se desiti? Da se seljaci udrže sa krajnjom desnicom. U Nemačkoj, u Francuskoj. Znači, desnica i seljaci. Da oni naprave taj neki prelom u Evropi. To mi se ovako vrti u glavi. Jer, opet da ponovim, radnička klasa je uspavana i daj Bože da se probude, ali ne, nema još. Još nismo čuli za neke radničke proteste, je li tako? Da, ali ima neki koji nehaju za to. Evo, Annalena Baerbock govori da će oni da sprovode politiku bez obzira šta narod misli o tome. Pa, ona sprovodit će dokle ovi je ne počiste. Kako se uzimaju takve osobe da vode neku državu? Evo, za nju se pojavile one fotografije, ona je priznala da se bavila nekim, bavila se, ona kaže da se samo slikala, ali mnogi kažu da se ona zapravo zaista i bavila najstarijim zanatom, a nije politika. I one fotografije su izašle, ona je rekla da je morala tako da se fotografiše, da je prodavala te fotografije da preživi.
Ja, sada ti kažem, ja gledaš ti naše tabloide, šta naše ove estradne zvezde rade, pazi, ja ne bi me iznenadilo kad bi se ta lepa Brena ili Ceca, kad bi se kandidovala na izborima, neću joj kažem da bi pobedila, ali bi odnele dosta glasova, ili ova Prijovićka, ovo dete, ima neku harizmu i u Hrvatskoj i svuda. Da se udruže... Ili je to, ili tamo nemaju baš ukusa za muziku. Jer ovde, ne znam, sad ću da... Ja sad ne pratim to, ali sam video, tamo je valjda jedno... Ja mislim da je jedno desetak puta tamo napunila tu arenu u Zagrebu, a ovde samo, ne znam, 2-3 puta, kažem samo. Da. Ne, ali evo sad mi se vrti po glavi. Kad bi se udružile Ceca i Jelena Krleuša, one ne mogu se gledati očima i ja zbog toga patim. I ne znam kako, razmišljao sam kako bi ja mogao njih da pomirim, ali nemam uopšte ideju kako bi ja to mogao da uradim. Ali kad bi se one dve pomirile, i kad bi se zainteresovali za politiku, one bi mogle da naprave čudo ovde, kao što je ova Le Pen u Francuskoj napravila, koja je, naravno, nije pevaljka, nego je sasvim ozbiljna političarka, ali pošto kod Srba vidimo može i Preletačević da skupi glasove, zašto ne bi i ove naše pevaljke uspela? Jer ne vidim druge, sem ova dva bloka Vučić-Đilas, ne vidim nekog trećeg ko bi uskočio tu. Dobro, ali bile, tu je Miloš Jovanović, je li tako? Tu je onda, koga još imamo? Imamo ovaj POKS isto, Voju Mihajlovića, imamo, doduše imamo i neke koji su propali na ovim izborima, kao što su Dveri, Zavetnici, Radulović, Tadić, Jeremić, Šešelj, Čeda Jovanović. Sve to što bi rekao Velja Abramović za kontejner, naš. Pomenuo si Miloša Jovanovića, ja sam na njega slab, jer sam sa njegovom tetkom Brankom Jovanović zajedno studirao filozofiju, zajedno smo i Zelenu stranku pravili. Ona je neko vreme bila u Nemačkoj, imala je dobre, ona me spojila i sa ovom Petrom Keli. Tako da sam na njega slab, ali i pametan je dečko, ali ne može više da uzme nego što je uzeo. To mu je limit. A sad kad pominješ Zelenu stranku, danas ljudi, kad se to pomene, mlađi ljudi, uglavnom pomisle na Ćutu, zato što se on pojavljuje svuda, gde su ti problemi sa mini hidrocentralama, onda sa litijumom i tako dalje, on se zaista istakao u tome. Iako je on u ovoj koaliciji, ja sam, znam čoveka, on je protiv nezavisnog Kosova, on maltene ne pripada toj koaliciji. Ja mogu bi odćuti da ti pričam, ali ajde nešto da prećutim. Reći ću samo ovo, kad je počela borba protiv mini hidrocentrala na Staroj planini, on je dolazio kombijem po mene uvek kad je neki skup. Čim je dobio krila, odmah me zaboravio. Mislim, dobro, ja nisam ni imao neke ambicije da se bavim politikom, makar bila i ekologija. To sam radio u životu, to smo završili. Sada nisam narkoman, nego sam skriboman. Ako u jednom danu ne napišem makar desetak rečenica, ja počinjem da se tresem, ne znam za sebe.
Evo, u penziji sam 12 godina, napisao sam 10 romana. Oko ubistava ruskih. Moj poslednji, zaboravio sam da ti donesem knjigu, moj poslednji roman koji sam izdao u decembru je Nesuđeni novosađanin. To je roman o Tolstoju, koji je po stare dane hteo da dođe u Novi Sad i da tu provede poslednje godine života. Koliko je to bila ozbiljna ideja, novosađani su mu napravili kuću koja je bila ista ovoj u Jasnoj Poljani. I on je ilegalno krenuo, stigo do Astapova, to je već blizu ovamo granice, ali ga je ohrana stigla i ja mislim da su ga otrovali takozvanom srceparajućem travu koje se stavi u čaj i srce ti stane u snu, ne boli ništa i sve tako. Znači, Rusi nisu mogli da dozvole da on napusti Rusiju, da ide u neku Srbiju, pogotovo što je već bio ekskomuniciran od crkve i što je bio sa ruskim carem na ratnoj nozi i ko zna šta bi on u Novom Sadu pričao o Rusiji. Tako da je on završio, eto, Rusi su u stanju da ubiju i jednoglava Tolstoja. Ako ih ugrožava. Pomenuo si ove razne ljude ovde iz politike, pomenuli smo i ove evropske celebritije, jeli? A šta misliš o ovom argentinskom novom predsedniku, Javieru Mileju? Ja, šta da ti kažem? Juče sam gledao kako se sreo sa Trumpom na nekom ovom. Ono ponašanje... Sa Bidenom? Sa Trumpom. Ili baš sa Trumpom? Baš sa Trumpom. Pa ono, ajde, da Argentina postane silna država, ovaj kaže, oće, pali ga Trump, ovo, ono. Ali tu, ja sam mislio da su Argentinci mnogo ozbiljniji narod. U svakom slučaju ozbiljniji od Srba. Ali da im ono bude predsednik, ono je, i njega je neko spustio. Onaj čovek, najblaže rečeno je infantilan, da ne kažem neku goru reč. Argentina je ipak jedna ozbiljna država. Mislim, kako se to desilo? A vidiš da je odmah prva odluka njegova bila da obavesti Moskvu i Peking da neće u BRICS. Iako je prethodnik aplicirao, njegovi, oni su primljeni. Da. Pa onda ti je jasno koga je tu stavio. Kajinovi sinovi. Da, a šta misliš isto kada pominjemo te političare i ostalo? Evo, pomenuli smo Johna Lennona i dosta tih stvari vezanih za Englesku. Evo, Jacob Rothschild je preminuo danas. Stvarno? Po čemu će da se pamte takvi ljudi? Kad, evo, bilo gde na internetu da ukucaš njegovo ime, izaći će ti sve najbolje da piše o njemu. Pa naravno. Pa napisat će neki ludak poput mene, ja sad ne mogu se baviti i Rothschildima, ali Rothschildi su, znaš koliko vuku korene, sad kad se budem rekao, oni su pripadali crnom plemstvu koje je u Veneciji, bankarstvo evropsko je počelo u Veneciji, osnovali ga je crno plemstvo, tu su bili i naši Nemanjići. Oni su isto pripadali tom crnom plemstvu i toliko sam loših stvari o Nemanjićima rekao, ne znam da sad uopšte da ponovim nešto, ali... Kako je to veza s Rothschildima? I oni su odande krenuli. Da, i oni su odatle
I on, izaš onaj Lopandić koji je u Ministarstvu spoljnih poslova i izdao knjigu sve njihove veze sa carskim lozama Evrope ondašnje. Mi nikako ne možemo sebi da priznamo da smo mi hrišćanstvo primili iz Vatikana. Sava Nemanjić ima onu tonzuru koju ima Franja Asiški. I ovaj Franja Asiški je njega, ovaj, od Franja Asiškog je on primio ovaj hrišćanstvo. U Studenici, raspeće u Studenici i raspeće u crkvi u Asiziju, odakle je Franja, ti kad vidiš ne možeš da veriš, to je radio jedan isti majstor. E sad, ove, sigurno da nije prvo radio u Studenici pa u Asiziju, nego prvo u Asiziju pa ga je Sava doveo ovamo. Nemanjići su naše veliko zlo, to je najbolje rekao Ante Pavlić kad su ga pitali na samrci ko je po njemu, komu je bio uzor u državniku istoriji, kaže Nemanja. Kako bi Nemanja? Pa on je dao recept za uništavanje Srba. Trećinu pobiješ, trećinu rasoli sa ono što ostane, pokrstaš. Tako da ja kad slušam ovog Bokana, koji je često na aktuelnostima, koji je ono dosadio i Bogu i ljudima sa svetosavskim identitetom, da Srbi treba da se vrate svetosavskom identitetu. Svetosavski identitet je definitivno upropastio Srbe mnogo, mnogo pre komunizma. Srbi treba da se vrate vinčanskom identitetu. Kada se bude rodio državnik u Srbiji, koji će to glasno da kaže, da je vinčanska kultura naša, da je vinčansko pismo naša ćirilica, koje se samo u 3-4 slova razlikuje od ćirilice, i da je stari srpski kalendar najstariji kalendar na svetu, kada se takav državnik javi i to javno kaže, ja ću odmah da mu priđem, da mu ljubim skute. Pošto ne mogu da se bavim politikom, ali takvom čoveku ću prići da mu pomaže. Evo, to je sve što... Da, dobro, pominjali smo Ročilde. Ajde onda da vidimo šta se dešava sa britanskom krunom, pošto je on dobio jednu titulu, jeli, Vojvoda, kralj Charles, sad ova saga da je on bolestan, da ima kancer, da je deo dužnosti već predao ovoj Kamili njegovoj, pa malo nešto sinu, Vilijamu, prestolonasledniku i tako dalje. Šta to znači? Da mu je malo ostalo? Pa malo mu je ostalo, a malo je ostalo i Britanskoj imperiji. Malo. Jer ti, malo pre smo razgovarali o ovom argentinskom predsedniku. A ti kad vidiš Borisa Johnsona, broju, pazi, prvo ona njegova frizura. Na što ono liči? Mislim, ono ko da je pušteno iz toponice, ove ludnice kod Niša. Kao da je pobegao odande. Onda Savu nezveren. Samo mu šeta pogled, glava, levo, desno. I to je bio predsednik, premijer Britanije, koji je donao istorijsku odluku da izađu iz Evropske zajednice. Da li je to dobro za Britaniju ili ne, nije važno, ali takav čovek donosi takvu odluku. Pa ko je to? Onda sad su našli ovog Indijca, Sunak, Sana, kako se zove? Riši Sunak. Riši Sunak, sad on isto nešto se tu trpa. On je za Izrael, on je za Ukrajinu, a
mislim, stvarno... On čak nije ni bio na izborima. Da, da. Tako da, odzvonilo i Britanskoj imperiji i njihovoj carskoj loži, nema tu. I oni završavaju svoje. Ono što je interesantno, dakle, da oni više nisu hrišćanska zemlja po poslednjem popisu, da je manje od 50% hrišćana, stvarno, ne anglikanaca, nego hrišćana uopšte. Pa, kako stvari stoje, tako će biti i u Srbiji još malo. S tim što ja ponavljam, Srbi treba da, ali ne, se vrate vinčanskoj kulturi, ali za to je spremno, ne znam da li je spremno, procenat ili dva Srba. Koliko ja imam na ovim mojim pregledima i koliko će da gleda ovaj naš razgovor. Londonski gradonačelnik Kanije iz Pakistana. Premijer Škotske Hamza Jusuf je takođe iz Pakistanac. To su ljudi koji sada vode jednu imperiju koja je bila kolonijalna, koja je držala te teritorije. E pa vratilo im se. Vratilo im se. Meni jedan Indijac rekao, kaže, mi vraćamo Englezima za ono što su nas... što su nam radili. Ja ga pitan kako? Pa kaže, oni su nas terali da prolivamo krv. Kaže, sad mi njih isto teramo da prolivaju krv. Reku, pa kako? Pa kaže, zato što smo ih navukli na kari. Na? Na kari. I na ljutu hranu. Da. Ali dobro, šalu na stranu, dakle, koliko je, na primer, danas... evo, u ovom svetu, kakvom živimo, moguće da se desi ono što si ti, protiv čega si ti, ti si protiv nuklearne energije, samim tim protiv nuklearnog naoružanja, koliko je moguće da dođe zapravo do tako nekog sukoba? Ja mislim da je taj sukob veoma, veoma moguć. Opet da pomenem aktuelnosti, ponovili su Putinovu jezivu misao, krilaticu, kaže, ako i dođe do Trećeg svetskog rata i do te kataklizme, da li ljudski rod zaista treba da postoji ako nema Rusa? Pazi, to ne kaže Navalni, ne kaže to kaže prvi čovek Rusije. Koliko su oni, znači, spremni u tom svom... Srbi su lud narod. To je još Rašković. Mi smo već to iskoristili da imamo. To je, Rašković je to rekao Tuđmanu, Srbi su lud narod, ali Rusi su, bojim se, luđi. I ako dođe do toga, oni... su spremni na sve. Jer oni računaju, imaju veliku teritoriju i ipak će, što kažu, moji seljaci će preteknu. A Evrope neće biti. Amerike će isto zbog prostranstva biti, Kine će biti zbog prostranstva, Indije, ali ovo što je sada ovde, to će biti Sahara. To će biti nova Sahara. I oni verovatno isto tako razmišljaju, i Putin, i Xi Jinping, i ovi, kako se zove, i Biden, Trump, zavisi ko je. Pa velika je teritorija, valjda ćemo da preživim. A mnogi govore da je i tehnologija kriva za to. Baš zato što se od ljudi traži da bukvalno budu kao mašine. Ne samo da se mašine forsiraju, nego se čak i ljudi na neki način transformišu u mašine.
ova, kako se zove, veštačka inteligencija radi na tome da od čoveka napravi robota. Evo ovaj, kako se zove, Elon Musk. Musk. Već počeo da ugrađuje čipove ljudima koji imaju neki hendikep, da im kao pomogne. I to će verovatno da ima neke rezultate i onda će ovaj, da se to... Da krene serijski. Da, da krene serijski. Ne samo on, nego... E, ali ajde i to da kažem. Za sve je kriv naš veliki slavni Nikola Tesla. Jer u svom tajnom dnevniku on piše da je znanja o elektricitetu dobio od Lucifera. I od ovoga je krenulo, tako je počelo sa svetlom i stigli smo do veštačke inteligencije, do kompjuterizacije života i svega. I tako da je ima tapi, možeš da nađeš, ne moraš sada. Tapi je portret, tapi je bio moj čovjek, tapi je portret Nikole Tesle, da se uplašiš. Ovako je, cela slika je baš u ovoj boji, plavoj, tamnoj, iz koje on onako viri ko vampir. Taj Nikola Tesla. I ostaće i to zabeleženo da je sve krenulo od njega i da on priznaje da je znanja dobio od Lucifera. Dok, recimo, Aleksandar Veliki je sa ovim nepobedivim suncem krenuo za Indiju. Kad smo mi odustali od sunca, to jest kad nismo ustajali kad sunce izađe i kad nismo išli da na spavanje kad sunce izađe, sve je počelo, ti polako gubiš ritam i sklad sa prirodom. Tesla je veštački produžio dan. I sada gledaj, ti si zamenio dan za noć i ti si već načet izreo za veštačku inteligenciju. Ja kad vidim, evo počeli su lepi dani, čim je lep dan, ja sam odmah na suncu. I ovi kažu, lele bre, kako možeš na sunce ovo? Ja kažem, Nisam ja izmislio. Ko se sunca krije, bolje da ga nije. To oko tebe i sunca znam kad smo i dolazili tamo kod tebe da. Na Suvu planinu, da smo bili bili smo i na onom Vrelu. Da, na Vrelu i tako dalje. To je bilo 40 stepeni u hladu i mogu da vide gledaoci tu emisiju i dalje. A ja u Lidicu. Ti ja onako razgaćani pričamo, a sunce prži. Sećam se da nam je oprema stradala, da su nam se gasile kamere od toplote, ali bila jako interesantna priča. Ali ja se nisam gasio. Ja da, se nisam gasio. Da. Pazi, ja sam od aprila do oktobra sam ja tamo, u Ligištulu, pišem, bučnem se u ono vrelsku vodu koja je 16 stepeni 14-16 i leti i zimi i ajde da se ne ureknem, ja nemam ni kijevicu. Ujutru kijem, ali to je da isteram da očistim pluća i to kijem 7 puta. Kažu pejčovci, a moji su iz tog plemena, kaže pejčovci po 7 puta ujutru kijaju. Tako da nosim to genetski i nosim genetski tu obuzetost i ljubav prema suncu.
onog časa kad su ljudi to izgubili, izgubili su sebe. Dobro, ali ti znaš da je sunce... evo, pa pomenuli smo Javiera Milea, predsjednika Argentine, njima je sunce na zastavi. Da. Pa i Makedoncima. I Makedonci imaju, da, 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 da. Ali su zaboravili zašto to imaju na zastavi. Makedonci još svi normalni, ali Argentince, ja volim Argentince zato što dok mi je sin igrao tenis i kad smo bili po turnirima, oni su njega obožavali. I svi su mislili da je on Argentinac. I čak kad igraju fudbal ono, u nekim pauzama između treninga, on igraju Argentina protiv ostatka sveta. I moj Vuk igra za Argentinu. I svi su mislili da je on Argentinac. I imamo mi nešto sa njima. Ko zna? Možemo Vitu Martića da pitamo. On je bio tamo dosta dugo. Da, da. Ne, pa, ako su Vikinzi mnogo, mnogo pre i Engleza i ovih kolonizatora tamo otišli, posejali smo mi tamo svoje seme. Pa gledaj ti Indijance, njihove crte lica, to su naše crte lica, mislim evropske, ajde da ne kažem srpske. Samo su od sunca dobili tu boju. Posejali smo mi odavno i pre ovih, kažem, kolonizatora tamo svoje seme, koje se tako od država tavori, kao što mi ovde tavorimo isto. Hvala ti mnogo, Dragane, evo da kažem još jednom gledalcima da mogu da pronađu tvoj blog na sajtu postekologija.rs i tamo mogu da čitaju ono što... ne oni... mogu nigde drugde. Da, i obzirom da, evo, kažem još jednom da ti sada nisi više kolumnista Nina, posle toliko decenija i svega ostalog, da ako mogu, eto, da pripomognu svako na svoj način i da još jednom pokažemo da, eto, ljudi koji nisu dobri sistemu mogu da opstanu. E, hvala ti. Da. Hvala ti mnogo i čekamo s nestrpljenjem nove romane. Važi, važi. Hvala vam na pažnji, vi ste gledali intervju produkcije Balkan Info, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.